ja imala komentar na njihove svađe, Bože. Da mi je muž, aha. Pa, nemam, pa ništa. Mislim, to između njih dvoje, zaista nemam nikakav komentar. Nije na meni da je bilo šta komentariš. Hvala. Pa evo, to je Kija umjesto da ona ovde sve ovo objasni fino i pomogne. Ona, pa dobro, ona može to komentarati kao za druge, dobro. Ovaj, danas smo imali isto suđene i bila ista priča između Kije i Lune. Ovaj, i vrti se tu. Da, ja sam danas rekao, evo, konačno, znači, ovo su male trzavice i mali sitni detalji dolazi do žestoke svađe. Ovo su zaista žestoke svađe koje traju i...